Dobar dan, dobrodošli na kanal Mićino, al baš dobro, i danas ću spremiti još jednu jako lepu salatu, a ja je imam upisano kao ljutenicu. Za nju će mi biti potrebno 3 kg ove trouglaste papričice. Evo kako ona izgleda, ima je na pijaci, evo ovako. 3 kg znači te papričice koje, pre nego što ih stavim da se kuvaju, izbušim ovako na nekoliko mesta sa biljuškom. Ja sam ove već izbušila, ali evo kako to ide. Evo ovako. Treba će nam 300 ml sirćeta, običnog, ovog 9%. Ovdje mi je mera 250, još 50, to je 300. Idemo sad ulje, 200 ml ulja. E sad će biti, nisam ovo, ali evo ga otvaram. Evo 200 ml ulja. Onda u to jedna kesica bibera u zrnu, ja ću staviti jedno tri ove kašičice. Jedan lovorov list, ovdje imam tri veze celerovog lista. Stavit ću kašiku soli. Vi možete probati da dodate, meni je dovoljno. 100 g šećera. I jedna glavica belog luka. Ovo ću sad staviti da vri nekih 10 minuta. Sada stavim da provri. Evo sad će. I u ovo ide 2 litra domaćeg kuvanog paradajza. Evo ovako. Ostavit ću ovo da prokuva nekih 10 minuta. Pa se vidimo posle kad dodam papriku i to je to. Znači pre nego što ide u ovaj presolac ili sulc, kako god, mora da bude izbušena svaka. Ne mora svaka, ne mora ova malo. Ali ove veće da budu izbušene da bi pustile tu njihovu ljutinu. Evo, ovo je kuvalo nekih 10 do 15 minuta i sad ću ubaciti papriku da kuva još nekih 20 minuta. Pa se vidimo kad to bude bilo gotovo i sipanje u tegle. I evo ga, posle 20 minuta kuvanja, paprike su spremne da se sipaju. Ove tegle sam grejala nekih 10-15 minuta na 150 stepeni u redu. Evo kako to izgleda. Evo sad ću ja da sipam u tegle i onda se tegle utopljavaju i dok se same ne ohlade, to stoji neko celu noć i dan. To bi bilo to, pa se vidimo kad završimo sipanje. Čekaj sa ovom malom kašikom. Evo ga, evo kako ona divno izgleda. I evo, moja ljutenica je gotova. Evo, samo da zatvorim ovu teglu. Evo, to je to. Stavite ovako, ja sam stavila u jedan pleh čaršaf. Ovo ću staviti još u jedan pleh i dole čaršaf. Pokriću ovako i dok se samo od sebe ne ohladi. Sad samo, ja bi da dodam nešto. Po meni, to ja ne bi nazvao ljutenica, nego umak sa ljutom papričicom, onom malom trouglastom.
zašto je dilema oko naziva? Zato što je to njen ženin originalni recept, pa eto tako, ona ga zove ljutenica, ali ja bi to... Ja ga imam tako upisano. Dobro, a ja bi to ipak nazvao Može. Umak sa ljutom papričicom. Može. A u svakom slučaju šta god da je, napraviti nećete se kajati. Tako je. Pozdrav i vidimo se vrlo skoro sa nekim novim receptima.